Ajde, Erlijane, kaj? Panna Mrtov. Ajde, Erlija, da se množat. Ajde, Pajko. Ajde, Mile, ajde, strate. Ajde, Pajko. Zvonko. Ajde, Pajko, da se množat. Kaži tamo ja. Na mladima. Da. Htjela sam se malo snimaj. Snimaj me malo. Gledaj se, još snimaj. Ajde. Erlijane, kaj? Ajde, terenje na vetru. Mene Đuro ko mi se razli. Ajde. Što ga pokaže? Ajde. Zašto ga pukati? Zašto loži? Pa ne da loži. Eko zašto ga pukati ili su pa tebe? Pa zašto ga pukati? Ne, reći ćemo na koliko se ga pukati. Na koliko? I to znaš da ti nas je kao javlja 20. Milanče, za BBC nešto. Nemo da BBC, ovo je vetro od 200 kila. 200 kila. Ova samo... Neke go vetro, nemoj vetro. Dobro, Milanče. Ajde, Miko. Ajde, strate. Ajde, Mile, malo za BBC, da dajete neka izjava. Pikula, što će izjavite vi? Koliko kila ima veprov? Okolo 200. Okolo 200. Izgleda dobro ranete. 192, ajde. Ajde, ovo ima to malo, gledate me tako, ej. Evo go i Zagarot. Glavni od lovđija. Snimaj me malo. Ajde, Čeki. Vamo si ovdje mogu bolem čisto ti grešni su, ti se povestam. Ajde. Erlijane, kaj? Mesar. Tako? Dobro. Abe mnogo bolem ne možemo služiti da donesem. Gospodine, me vamo i Šefon da se javi. Kako je da dođe tako, onda će se čikovati.